bezbiljan u razdeljenju jedni od drugih i to je sigurno pravi put kako ćemo da se izborimo sa ovim virusom. Pitaju nas kakve su projekcije, kada se to očekuje da će da bude najveći broj obolelih, koji je to dan najbitniji. Svaki dan nam je bitan. Svaki dan nam je bitan. Efekti ovakvih mera koje smo preduzeli će da se vide već naredne nedelje. Da pratimo krivu kako se to dešavalo u Italiji, to bi trebalo da bude neki mnogostruko veći broj. Mi se nadamo da će to vreme koje nam uskoro sledi pokazati da smo na pravom putu da kontrolišemo ovu infekciju.